Zdravo drugari, u današnjem videu pokušat ću da reprodukujem čuvenu šeherezada tortu, ali u postnoj varijanti bez mleka i jaja. Idemo da radimo pa ćemo da vidimo rezultat. U jednu veću šerpu stavit ću 4 kašike kristal šećera da se karamelizuje. Povremeno ću prodrmati šerpu i ako vam se pojavi koja grudica, ništa strašno, otopit će se. Dok mi se šećer otapa, ovdje ću umutiti smesu za puding. Koristit ću karamel puding koji se koristi i u šeherezada torti. 2 kesice pudinga od karamele ili 80 grama, 1 puna kašika brašna i 2 kašike kristal šećera. Sve ćemo izmešati sa 200 ml hladnog sojinog ili bademovog mleka. Količina mleka koju ćemo utrošiti je 750 ml, pa od te mere odvojite 200. Kada se šećer otopio, sipat ću preostalih 550 ml mleka. Čekamo sada da se ovaj šećer otopi i da provri. Kada nam se šećer skroz otopio i mleko skoro provrilo, zakuvavamo prethodno razmućeni puding i mešamo dok se ne zgusne. Gotov puding skidamo sa vatre. Puding ću odmah da prebacim u drugu posudu kako bi mi se brže ohladio. Preko stavljamo kesu ili foliju i ostavljamo da se hladi. Dok nam se puding hladi, vi brzo pritisnite dugme za praćenje kanala, a zatim zvonce kako biste redovno dobili informacije kada izbacimo novi video. Sledeće što ću da radim je da otopim 100 g crne čokolade sa 3 kašike ulja i 3 kašike preostalog bademovog ili sojinog mleka. Pošto ne mogu da koristim turski keks, koristit ću postni petit keks koji ću da premažem sa čokoladom. Pošto smo topili čokoladu, ostavljamo je malo sa strane da se prohladi, a mi za to vreme ćemo pripremiti keks. Svo preostalo sojino ili bademovo mleko sipam u jednu posudu i sad slažem 3 puta 5. Keks ću zatim lagano da premažem čokoladom u tankom sloju. Sad ću ovo ovako da odnesem u frižider kako bi se čokolada što pre stegla, a za to vreme ću da napravim filo. 150 g margarina sobne temperature mešam sa 100 g šećera u prahu i mutim sve zajedno. Dodajem zatim ohlađeni puding. I fil nam je gotov. Posebno ću mutiti 165 g postnog šlaga, a po uputstvu bih trebala da stavim 375 ml vode, ali neću, stavit ću 300 ml, jer sa tom količinom vode koju su oni napisali šlag će biti premekan. I šlag nam je gotov, njega morate mutiti nešto duže kako bi se on fino zgusnuo. Ukoliko to ne uspete, dodajte još jedan postni šlag ili dodajte šaku keksa, promešajte i ostavite da odstoji. Kada bude keks povukao višak tečnosti, sve će se fino zgusnuti. Podlogu sam izvadila iz frižidera i sada ću mazati na nju prvo karamel krem, a zatim šlag. Preko opet red keksa umučenog u sojino ili bademovo mleko. Pa kad poslažem, opet ću premazati tankim slojem čokolade i sačekati da se stegne. Tako ću uraditi do kraja. Opet ću odneti u frižider da mi se brže stegne. Opet fil, šlag, pa keks sa čokoladom. Izaberite sami da li ćete staviti 3 ili 4 reda keksa. Stavila sam 3 reda keksa i utrošila sam sav šlag, ali mi je ostalo malo krema. Odlučila sam se da stavim još jedan red keksa, 4, kako bi mi torta bila nešto viša. Ukupno sam utrošila 60 komada petit keksa.
Završavam sve sa malo krema koji mi je preostao i nosim tortu na hlađenje. Kada se ohladi, dodatno ću je dekorisati postnim šlagom.